Ta onda bez kraj on. Njam, njam. Njam, njam. Šta to radi, Stefan? Šta jediš to? Dole, dole. Ja. Ja. Vidi. Vidi. Ja. A ovo, šta je to? O, se sećaš ti tog telefona, tog isti si imao takav dok nisi polomio. Čupko, vidi. Na minut gotovi smo. Jao, čupko, mali čupavi. Jao, bim, bim. Vidi, vidi, Stefane. Ništa, vidi, ništa. Vidi, vidi šta imam. Se sećaš, halo, ko je to? Je to Stefan? Ja sam u sebi došao. A gdje je došao Stefan? Da gleda dole. Aha, može. Mogu ovaj deo da. Ups, vidi, Stefane. Vidi. Jao. Gdje tata? Vidi. Evo, ćao, aha, gde si Stefane, gde si došao? Pa smeš? A njemu toga, njega toga lica izgleda, Stefke, Stefke, gde si, to će biti. Evo, da, i tu kod uši u ovo. Da, da, tu mi je onako kosa red. Da, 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 da. Stefkice, šta je to? Jao, kako si mala glavica. Njuškica. Njuškice sam mala. Jo, kakva si mala vrčokla. Aha. Aha, zik, zik, zik. Šta radite? A vidio. A ti bi tu lizalicu? Pa ne, može ta lizalica cijela. Tako sa tom... Posjećemo kad završi. Kad završi, kad završi, to ti je nagrada. Jel važi? Morat ćemo da ostane duže. E, tako je, dobro, dobro. Pa da. Ja, pis, pis, pis. Da, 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 ma. Kako da kratimo? Pomoš, ja znam. Na pola. Pa da. O? Ja, cik, cik, cik. Cik, cik, cik. Kako ti mi je u kući, cik, cik, cik. Ja. A to je lizalica. Hoće da ti otvorim? A? Ne, ne, čekaj, čekaj. Da ne. Ne, ma ne, ima dlake mu sve ovde. Pa što? Pa ovde da mu se... Joj, vidi kako si se... Evo to. Sve.